Evo nas na trgu ispred čuvene Segedinske katedrale, koja zaista impresivno izgleda. Trg je ogroman i mesto je održavanja brojnih manifestacija, počeš i od onog božićnog vašara na koji mnogi naši ljudi dolaze. Sad ovo su ostaci od neke manifestacije da se sprema. Nešto ovih dana, to ne znam. Uglavnom, ovo kasno popodne prilično je pust grad. A vidite kako to lepo izgleda. Mene u obližnjem restoranu čeka gulaš, koji se sad već vjerovatno dobrano ohladio zbog moje duge šetnje. Tako da neću ja dugo da vas zadržavam. Uglavnom, još jedan put preporuka da se dođe u Segedin, jer ima šta da se vidi. U ovo ludo vreme, Mađarska je jedna od retkih zemalja gde možete bez ikakve dodatne papirologije vezane za koronu i tako dalje, samo pasoš je dovoljan. To je to. Dok ne počnu neke druge dramatične stvari da se događaju, kako mnogi predviđaju, valja nam putovati, pa evo jedne odlične ideje. Ovo ovde što vidimo i gde se približavam je Srpska crkva u Segedinu. A vrlo blizu, tu desno, je i Kej na obali reke Tise. Evo, meni je potpuno nevjerovatno da se šetam gradom čije su fasade uglavnom čiste, nisu išarane, gde nema smeća, korova. Znaš što su mi pomalo već oguglali, nažalost. I Segedin je pravi primjer kako su mogli da izgledaju svi naši gradovi, barem u Vojvodini. I kako su zaista izgledali, ali smo mi uspeli da ih poslednjih 30 godina zamažemo, isprljamo, devastiramo, uništimo, srušimo, raselimo. Tako da, kada se zateknete u ovakvoj jednoj sredini, prosto vam se duša preporodi od lepote. I reda, reda onoga što nama fali. Što živimo 30 godina u haosu. Evo tu se vidi Tisa, odnosno Kej. Toliko za ovo javljanje. Ćao!